tako da... S tim što je sad malo to jače izraženo i mora se priznati da prosto u suštini to jeste tako. Dakle, taj izveštaj Europske komisije je bio, smatram, vrlo objektivan. Oni su zaista striktno napisali šta je ono što je Srbija dobro uradila u prethodnom periodu, šta je ono što je možda nije ili što je loše uradila, na čemu treba da radi i prosto smatram da ne treba, jer smo videli kroz medije odmah napade na taj izveštaj, odmah napad na samu Evropsku uniju, prosto to ne treba raditi, ne treba kriviti nekog drugog ako on uoči probleme, dakle nije to u nekom lošem smislu upućeno, nego je ta kritika, ja mislim, vrlo dobro došla, znači po našu zemlju, jer ako neko sa strane jasno, objektivno i s argumentima dakle prikaže šta kod vas ne valja, onda je naravno vaš cilj da to ispravite kako biste dobili neke bolje izveštaje, bolje analize i kako bi naravno to za vašu državu bilo mnogo bolje ako ste sposobni to da ispravite. Srbija imala ekonomskih rezultata dakle, u prethodnom periodu. To pokazuje sama statistika oko privlačenja stranih investicija, otvaranja radnih mjesta, ali mora se priznati da u mnogim oblastima nismo vidjeli neki napredak. To je pre svega vladavina prava, to je pravosuđe, to su svakako stanja u medijima koje treba popraviti i zaista će Srbija morati mnogo više da se potrudi da radi što se tiče konkretnih poglavlja sa Evropskom unijom. Ove godine nismo otvorili nijedno poglavlje, što je vrlo loš znak za naše evropske integracije i prosto morat će i taj državni aparat mnogo bolje da funkcioniše u narednom periodu, zaista da se dovedu stručnjaci koji su kadri, da mnogo bolje da rešavaju te probleme, jer ako već hoćemo da uđemo u Europsku uniju, a to je proklamovani cilj vlade Srbije, prosto mi moramo da poslušamo te primedbe, da usvojimo i da ispravimo ono što možemo u narednom periodu.